Bravo! Suzuki u naletu. Staza, bezbedna je, pričalo se dosta o toj stazi kako je. Tako da sam ja došao sa nekim strahom, međutim, čini mi se da je najbezbednija ovaj staza koju sam vozio ove godine. Pre svega bih se zahvalio svom klubu na ukazanom poverenju. I tako, klasa je bila kao najbrojnija. Bilo nas je više nego malih penova, tako da klasa nas. Bezvezni znaki su. Ajac. Ih, pošla i vratila se.